Štamp ovog jutra listamo sa narodnim poslanikom, funkcionerom Demokratske stranke, Radoslavom Milojičićem. Dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. Dobar dan. Krenut ćemo od naslovne strane Večernjih novosti. Kampanja počinje od Sretenja. Kako pišu Večernje novosti, ovde najavljuju da bi izbori mogli da budu 31. marta i da bi kampanja počela posle 15. februara. Da li očekujete vanredne izbore? Da li ih očekujete u tom terminu, recimo? Kampanja Srpske napredne stranke nikada nije ni prestala. Oni su u kampanji 24 časa, 7 dana nedeljno, 30 dana mesečno, tako da su oni non-stop u kampanji. Mislim da odgovor na to pitanje zna jedino Aleksandar Vučić. Da niko ni u Srpskoj naprednoj stranci ne zna odgovor na pitanje hoće li ili neće biti parlamentarnih izbora. Naravno da u društvu u kakvom se nalazi Srbija poslednjih 7 godina ne može ništa da vas iznenadi. Sve zavisi od jednog čoveka, kako se on probudi, šta on želi da odluči i mediji, i politička scena, i ekonomska situacija, i da li će neko biti ministar ili neće. Sve zavisi od volje Aleksandra Vučića i to je ono upravo protiv čega se bori Demokratska stranka. Dobro, a šta radi Demokratska stranka? Se sprema za izbore Demokratska stranka? Demokratska stranka se sprema za izbore, ali Demokratska stranka će odlučiti u odnosu na uslove kakvi će biti izborni uslovi, u odnosu kada će biti izbori, da li će biti izbori. Regularni izbori su sledeće godine, 2020. godine. Nadamo se da će biti tada kada im je vreme, jer nikada u Srbiji od kada Aleksandar Vučić na vlasti nismo imali izbore u redovnom terminu. Non stop zavisimo od njegove volje, non stop smo u izbornim ciklusima. A zar opozicija nije ta koja treba uvek da želi izbore kako bi pobedila vlast? Da, u normalnoj, evropskoj, uređenoj državi. U državi u kojoj se izbori kradu, u državi u kojoj se kidnapuju politički protivnici, kao što je kidnapon Danilo Bobić u Vrbasu, u državi u kojoj je Milan Gavrilović u Mionici pretučen brutalno, polomljena mu jagodična kost, zato što se usprotivio Srpskoj naprednoj stranci kao nosilac liste Demokratske stranke. Nažalost, učešće na izborima je neizvesno. A koja onda razlika između da će izbori biti sad ili u redovnom terminu, ako su uslovi takvi kakvim ih vi opisujete? Ako uslovi budu ovakvi kako je do sada Aleksandar Vučić provodio uslove i Srpska napredna stranka, onda opozicija ne treba da učestvuje na tim izborima. Naravno da opozicija u svim uređenim evropskim državama treba da pretenduje na to da smeni vlast, treba da pretenduje da učestvuje na izborima, ali izbori kakve raspisuje Aleksandar Vučić nisu izbori, to je samo provjeravanje podrške Srpskoj naprednoj stranci i prosto nemoguće da vi trčite na 100 metara ako neko veže obe noge i jednu ruku. Prosto ne možete učestvati na izborima. Demokratska stranka deluje kroz Savez za Srbiju. Čime se još bavi Demokratska stranka? Znate kako, Demokratska stranka svakog dana ima učešće u izbornim protestima. Demokratska stranka se bavi pre svega sobom. Održano je nekoliko izbora lokalnih odbora reorganizacije Demokratske stranke. Trenutno je na snazi izmene statuta Demokratske stranci. Glavni odbor bi trebao da bude do kraja meseca gde ćemo usvojiti ili nećemo usvojiti izmene i dopune statuta. Dakle, Demokratska stranka se bavi sobom? Naravno, u parlamentu smo radili dok smo učestvovali u radu parlamenta svim onim predlozima, izmenama i dopunama zakona. Demokratska stranka u parlamentu ima 136 predloga izmene i dopuna zakona. Nijedna jedina izmena nije stavljena ni na dnevni red da se o njoj raspravlja. To je, na primjer, predlog da se nasilnicima u porodici oduzme oružje. To je, na primjer, predlog da se sva deca, čija oba roditelja ne rade, da im se obezbedi besplatan udžbenik, besplatan prevoz od kuće do škole i besplatna užina. U redu. Kada se na glavnom odboru u septembru 2018. godine glasalo o saradnji Demokratske stranke i Saveza za Srbiju, vi ste bili jedan od glasova protiv. Dakle, sad sa ove distance jeste li pogrešili? Da li bi danas možda drugačije glasali? Ne bih glasao protiv. Mislim da Demokratska stranka treba jače da istakne svoju ulogu u uređenju srpskog društva. Mislim da Demokratska stranka treba većim kapacitetima da učestvuje i u Savezu, i u opoziciji, i u protestima. Zahvaljujem se ovom prilikom svim građanima koji učestvuju već nedeljama u protestima i građani time ne žele da daju podršku u nijednoj stranci. Građani žele da kaže dosta nam je. Dosta nam je da nam predstavljate Marka Đurića kao atletičara. Dosta nam je da nam predstavljate Aleksandra Vulina kao vojnika. Dosta nam je da nas lažete. Dosta nam je da nam pričate o povećanju BDP-a kada nijedan građanin u Srbije koji nije član Srpske napredne stranke nema dovoljno novca u novčaniku, nema dovoljno goriva u rezervoaru i nema dovoljno hrane u frižderu. Mislim da je osnovno, elementarno pitanje pristojnosti biti protiv vlasti Srpske napredne stranke. A šta je Demokratska stranka dobila, šta je izgubila kroz ovaj Savez za Srbiju? Pa znate kako, mislim da nije tema samo Demokratska stranka. Mislim da je tema mnogo šira. Mislim da... Dobro, mislim, ja sad pitam... Naravno, mislim da i Demokratska stranka kao nosilac promjena od 90. godina pa do dana današnjeg mora da
sa većim kapacitetom učestvuje u izgradnji novog lidera koji će moći da stane na crtu i pobedi Aleksandra Vučića. Da, Savez je dobar. Da li Savez može da pobedi Srpsku naprednu stranku? Ne može. Mene ne zanima 20%, 15%, 10%. Mene ne zanima šta ću ja biti i da li ću biti poslanik, predsednik opštine ili nešto. Ja ne želim da budem ništa. Želim da moja deca žive u normalnoj i uređenoj Srbiji. Da, ne želim da neko truje mozak svakog dana. I mislim da svi lideri Saveza su izuzetno potrebni. Mislim da ovi protesti... Dakle, vi mislite da Demokratska stranka može sama da pobedi Aleksandra Vučića, a da ne može da pobedi Savez ne, za Srbiju? Ne, mislim da i Demokratska stranka i svi drugi lideri Saveza, bez obzira da li su iz pokreta ili političkih stranaka, treba da daju sebe, kao što je Zoran Đinđić tu radio 2000. godine, rekao, ja ne mogu da pobedim, ali evo da vidimo ko može. Mislim da su izuzetno potrebni i Dragan Đilas, i Vuk Jeremić, i naravno Boris Tadić, i Dragan Šutanovac, i Bojan Pajtić, svi ljudi koji imaju izuzetno veliko iskustvo u bavljenju politikom. Mislim da protesti treba da postanu politički, jer se košarkom bave košarkaši, fudbalom fudbaleri, glumci glume. Politikom se bave političari. I dok god protesti ne postanu politički, nećemo smeniti režim Aleksandra Vučića, ali nažalost, zbog blaćenja, nepravednog blaćenja u medijima poslednjih 7 godina, mislim da niko od lidera Saveza za Srbiju ne može da izađe jedan na jedan sa Aleksandrom Vučićem. Mislim da je potrebno da se napravi trojno telo, sastavljeno od građana, od javnih ličnosti i od političara, i da se nađe profil čoveka koji može da izađe na crtu, a da svi mi stanemo iza njega, i da promenim ovu nakaradnu vlast. Ja imam svoj predlog i to sam rekao unutar Demokratske stranke. Ja mislim da niko ko je bio predsednik ili potpredsednik Demokratske stranke, nažalost, ne može biti ta osoba. Zbog nepravednog blaćenja u medijima, mislim da smo svi mi pretrpeli izuzetno teške posledice, čak i mi koji nismo bili u vrhu države u tom periodu, usled laži Aleksandra Vučića. I mislim da je potrebna smena političke generacije u Srbiji. Nije prirodno da kada sam imao 10 godina, isti ljudi su se bavili politikom i sada kad moja ćerka ima 10 godina, isti ljudi predstavljaju politiku u Srbiji. Mislim da i građani to žele. I ja ću reći sad ovde jedno ime i želeo bih da o tome razgovara Savez za Srbiju. Da nađemo čoveka koji može da pobedi. Ne ko će nas uvesti u parlament. Dobro, ko je to ime? Marko Đurišić. Marko Đurišić, šef poslanika SDS-a. To je moj predlog. I volio bih da svako da predlog i da vidimo koja osoba koja ima najveće šanse da pobedi. A zašto mislite da bi Marko Đurišić mogao da pobedi Aleksandra Vučića? Prvo zato što se Marko Đurišić bavi politikom od 90. godine. Drugo zato što je Marko Đurišić jedna poštena, ispravna i hrabra osoba. Zato što je Marko Đurišić posvećen evropskim integracijama. Ima jasnu politiku već 28 godina, nije menio svoje opredeljenje. Mislim da je Marko Đurišić osveženje na političkoj sceni. Nije bio nikad u vlasti, nije potpisao ni jedan jedini račun. Pa ja sam prokazan kao najveći lopov. Zato što sam potpisao račun od 90.000 dinara. Od 90.000 dinara za 4 godine obavljam funkcije predsednika. Znači, svako ko je bio u izvršnoj vlasti ne može da se suprotstavi Aleksandru Vučiću. Oni su danas na naslovnoj strani Nikolu Koju proglasili da sarađuje sa kriminalcima. Svako ko se suprotstavi Srpskoj naprednoj stranci, a bio u izvršnoj vlasti, makar i kao predsednik mesne zajednice, bit će prokazan kao lopov. Marko Đurišić tu balast nema. Mislim da je hrabar i sposoban čovek i ja sam rekao njegovo ime. Dobro, dobro, ste razgovarali o tome unutar Demokratske stranke? Razgovaramo mi svakog dana na razne teme i svako ima neke svoje predloge. Pitanje je da li neko želi da iznese svoj predlog ili ne želi da iznese. Rekao sam još jednom, izuzetno su nam potrebni svi ljudi koji vode Savez, svi ljudi iz stranke koji nisu u Savezu, javne ličnosti, građani. Dobro, pričat ćemo naravno i o tim protestima i da li su oni politički ili stranački i koliko Demokratska stranka, vi ste rekli da je Demokratska stranka učestvuje u organizaciji tih protesta, vidjet ćemo i na koji način. Ali kakav je vaš odnos prema rukovodstvu Demokratske stranke, konkretno prema predsjedniku Demokratske stranke? Konkretno sa Aleksandrom Jerkov se izuzetno slažem. Mislim, malo šala, naravno. Znate kako, Demokratska stranka postoji 30 godina, maltene. 100 godina od osnivanja i evo sada ćemo proslaviti 29 godina od reosnivanja Demokratske stranke. I Demokratska stranka nije jedan čovek. Demokratska stranka nije bila ni Dragoljub Mićunović, ni Zoran Đinđić, ni Boris Tadić, ni Dragan Šutanovac, ni Dragan Đilas. Dobro, ja vas pitam konkretno, sad nemamo toliko vremena da dužite toliko, zato vas pitam konkretno prema Lutovcu, vaš odnos je kakav? Korektan. Sarađujemo. On je predsednik Demokratske stranke, legitimno izabran na tim izborima. Ja sam glasao za Gordanu Čomić i to je postula demokratije.
U redu. Da li u bilo kom trenutku nakon sednice glavnog odbora, koja je bila u septembru 2018. godine, se uopšte raspravljalo o tom Savezu Demokratske stranke i Savezu za Srbiju? Znate kako, Demokratska stranka je 2000. godine platila najveću cenu promene vlasti, promene nakaradnog režima SPS-a. Demokratska stranka je spremna da to plati opet, jer nama nisu bitni unutar partijski interesi, lično partijski interesi, nama je bitno da promenimo režim u Srbiji, da građani žive bolje. To je misija Demokratske stranke, a ne da se Demokratska stranka bavi sobom. Sve ono što imam, i dobro i loše, to kažem na organima stranke. Ja nisam poznat kao neko ko ćuti i sigurno to neću biti ni u budućnosti. I veličina Demokratske stranke... Kako se čine potezi koje stranka danas vuče? Neki su dobri, neki su loši, ali ja ću o tome govoriti na organima stranke i uvek o tome govorim na organima stranke, jer samo sa jakom političkom organizacijom, jakom političkom infrastrukturom možemo da pobedimo Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Vučić zna, koji vodi najbrutalniju stranku u posljednjih 30 godina, da jedino organizovana politička stranka ili udruženje u organizovanih političkih stranka može da ga pobedi i niko drugi. Dobro, dakle, vi o vašim idejama, razmišljenjima kažete da govorite to i unutar stranke. Sve do izbora Zorana Lutovca na mesto predsednika stranke, vi ste imali status kao jednog najistaknutijih ljudi u DS-u, bili ste predsednik izvršnog odbora, to znači prvi operativac stranke. Zašto Demokratska stranka tada nije imala bolje rezultate? Ne znam da li mislite na 30% u Užicu, da li mislite na 10% u Smederevskoj Palanci, da li mislite na 25% u Negotinu, da li mislite na 13% u Kostolcu, da li mislite na 10%... Ne, mislim na beogradski izbor od 2%. Demokratska stranka je učestvovala na 13 lokalnih izbora. I u Beogradu su održani lokalni izbori i prosek Demokratske stranke i tadašnjeg rukovodstva je 13%. I sve su to lokalni izbori. Siguran sam da bi rezultat na parlamentarnim izborima bio daleko bolji nego u Beogradu. Tu je niz specifičnih okolnosti. A zato vas pitam da kako su izbori i rezultati glasanja u Smederevskoj Palanci relevantni za celu Srbiju i raspoloženje na nacionalnom nivou? Naravno da nisu. Kao što nisu ni u Beogradu, kao što nisu ni u Negotinu, kao što nisu ni u Žicu. Naravno da je Beograd kao glavni grad i kao najveći grad najvažniji. Pazite, ta odluka je bila jednoglasna. Celo predsjedništvo je donelo odluku da Demokratska stranka ima svog kandidata. A zašto se bavite politikom ako nemate kandidata? Zašto postojite kao politička stranka? I to je moja misija. Zašto se bavite politikom ako ne želite da imate kandidate koji zastupa vašu politiku? Mi smo politička stranka, nismo udruženje građana. I naravno, kada dođu izbori, treba da izađete, predstavite plan i program i građani nam daju ocenu. Ako ćete da se krijete non stop iza nekih drugih, pa nemojte onda da postojite kao politička stranka. Demokratska stranka je platila cenu i mislim da Demokratska stranka uvek na svim sljedećim izborima treba da ima svog kandidata. Dobro, vi kao predsjednik izvršnog odbora DS-a i tražili ste Dragan Šutanovac bude predsjednik stranke, završili ste zajedno na gradskim izborima sa 2%, tako da ste vi pokazali šta znate. Naravno, naravno, ali ja sam rekao, Demokratska stranka je u svih ti 13 opština imala 13%, to nije dobro, nije dobro ni 20%. Ja sam u svojoj opštini sam, bez ikoga iz Saveza, i bez Dragana Đilasa, i bez Vuka Jeremića, i bez ostalih stranaka imao 10%. Više nego što je ceo Savez tu imao Lučanima. Da li to znači da ja treba da budem kandidat za nešto? Ne znači. Jer nama nije dovoljno ni 28%. Suština je u smeni režima Aleksandra Vučića koji već 7 godina uništava građane Srbije. Evo, ostavka ili smena predsjednika Srbije, to je naslovna strana danasa. Dakle, pomenuli smo već i na početku razgovora u Beogradu, već 8 subota u nizu organizuju se protesti protiv aktuelne vlasti. Šta mislite, u kojoj meri je ovaj protest uzrmao aktuelnu vlast? Pa mislim da je posle 7 godina prvi put uzdrmana vlast Aleksandra Vučića. Mislim da su parole ostavke ili smena dobre, ali da ne dolaze do Aleksandra Vučića. Da dolazi do njega, on bi ostavku podneo mnogo ranije, zbog svega što je Srpska napredna stranka na čelu sa njim uradila loše i negativno po građane Srbije. I u ekonomskoj sferi i u sferi poljoprivrede, vojske, zdravstva, medija, koji god segment da zagrebete sve lošije i lošije. Mislim da Aleksandar Vučić neće čuti građane Srbije i mislim da je on rekao dve tačne stvari. Samo 2 puta u životu izgovorio istinu. A to je prvi put i da vas se skupi 5 miliona, ja neću popustiti i ja se plašim da je on tada rekao istinu. I drugi put, ja se 24 časa bavim politikom. On je 24 časa u tome i ako želimo da ga pobedimo, moramo i mi biti 24 časa u politici. Protesti treba da budu politički. Zahvaljujem se svim građanima. Iako su svi građani nezadovoljni
postojećim ponudama u političkim strankama, onda je legitimno da se osnuje nova politička partija ili da oni koji žele učlane su postojeće partije, jer je proces pravljenja stranke izuzetno dug, izuzetno komplikovan i prosto nemoguće da je neko napravi političku partiju u posljednjih 10 godina. A šta su dometi ovih protesta? Dakle, kako vam se čine ti dometi protesta? Evo, vi kažete, na koji način Demokratska stranka učestvuje u organizaciji ovih protesta? Pa, znate kako, Demokratska stranka ne učestvuje u same organizaciji, ali mnogo ljudi iz Demokratske stranke na tim protestima, to je naša građanska dužnost, naša partijska dužnost, da kažemo stop ovom teroru iz Srpske napredne stranke. Ja kažem da je moj predlog, to je lično moje mišljenje, da protesti treba da postanu politički. I da je potrebno da ljudi koji rukovode protestima... A čekaj, to nije, su politički, oni samo nisu stranački. Pa naravno da nisu stranački, ali kažem, treba da postanu politički. Sa jasnim ciljima, da ljudi koji rukovode proteste, građani, javne ličnosti i političari sednu. I da kažu, ljudi, ajde da vidimo... Pa zar ne sede, zar se nije desio onaj sastanak opozicionih... Opozicionih lidera bez javnih ličnosti i bez građana. Mislim da treba da se uključe i građani koji žele da učestvuju u tome i javne ličnosti i da nađemo čoveka koji može da se suprotstavi Aleksandru Vučiću. Nažalost, u Srbiji građani ne glasaju za planove i programe, već glasaju za ime i prezime. Aleksandar Vučić danas dođe iz Srpske napredne stranke, oni bi nestali. Dobro, ali evo, kako vam se čini taj, kako bi mogao da bude ishod tih razgovora opozicionih političara sa organizatorima protesta koji se desi u petak? Ja nisam u rukovodstvu Demokratske stranke, nisam ni u rukovodstvu Saveza, tako da je ovo moje lično mišljenje šta treba. Dobro, ste razgovarali sa ljudima, dakle, kako je vaše onda lično mišljenje, kakav bi ishod tih razgovora mogao da bude? Pa ne znam kakav bi ishod mogao da bude, znate kako svako treba... Ali kao političar, valjda morate da imate neki stav. Ja imam stav, ja sam svoj stav rekao, da niko od lidera Saveza, nažalost, ne može da pobjede Aleksandra Vučića, da je uređena ogromna stvar, da su svi ti ljudi koji su u Savezu izuzetno potrebni, plus ljudi koji nisu u Savezu, a imaju veliko političko iskustvo, i da se nađe čovek koji može da izađe na crtu Aleksandra Vučića. Ovaj protest nisu mogli da naprave političari iz stranke, nego su napravili neki drugi ljudi. Dakle, u ovom slučaju glumci, studenti. Mislim da nije važno ko je napravio protest. Mislim da je važno da svaki građanin koji slobodno misli, slobodno govori, ima dostojanstvo u sebi, da mu je obaveza da bude u subotu ili u Nišu, ili u Zaječaru, ili u Beogradu, ili u Novom Sadu. Dobro, ako političari povedu proteste, gde će krenuti građani? Gde će krenuti građani? Za politiku. Mi imamo samo jednu političku stvar u ovom trenutku, a to je smena Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Posle toga treba organizovati fer izbore, demokratske izbore sa slobodnim medijima na kojima će moći da se predstave planovi, na kojima će moći da se predstave programi i na kojima ćemo moći da dobijemo državno rukovodstvo. Ali da li političari mogu da povedu proteste, kao što kažete? Zar onda političari i stranke ne bi bili ti koji bi bili organizatori tih protesta od prvog dana? Znate kako, ja mislim da je važno da političari povedu proteste. To je lično moje mišljenje i kao što sam malo pre rekao da se ne ponavljam, košarkom se bave košarkaši, glumci glume, mislim da politikom treba da se bave političari. U redu, niste razumeli verovatno moje pitanje. Dakle, ako političari stranke treba da prave proteste, zašto onda od prvog dana političari stranke nisu organizatori tih protesta? Mislim da je to sada potpuno nevažno. Građani su izašli... Čekajte, vrlo je važno. Mislim da je to sada nevažno. Građani su izašli da kažu stop Aleksandru Vučiću, njegovim lažima, njegovim obmanama. Mislite da bi izašli da kažu stop da te proteste organizuje Demokratska stranka? Da li bi izašli da kažu stop? U manjoj meri. U manjoj meri. Jasno mi je što vi želite da kažete. Da političari koji sada predstavljaju opoziciju nemaju toliku podršku građana. Ja se slažem. I zato sam rekao da nam je potreba neko nov ko može da objedini i građane i političke partije i da svi zajedno izađemo i suprotstavimo se ovom katastrofalnom režimu Srpske napredne stranke. U redu. Od REM-a neće praviti političku igračku, to je naslovna strana dnevnog lista Politika, intervju Olivere Zekić, članice Saveta REM-a. Kako vidite vi posao koji rade regulatorna tela, posebno REM, kada reču o televiziji? Pa ja na tu izjavu da od REM-a neće praviti političku igračku mogu samo da se nasmejem. Sve je u rukama Aleksandra Vučića, od svega je Srpska napredna stranka napravila politiku, od sporta do ekonomije, do REM-a, medija, ne postoji ni jedna nezavisna institucija u Srbiji koja nije pod direktnom palicom Aleksandra Vučića. Demokratska stranka je prikupila 50.000 potpisa i predala Ustavnom sudu za vraćanje penzija. Penzije su stečeno pravo i on je oteo penzije penzionerima. Ne možete vi ući kod mene u kuću, uzeti mi televizor i reći pa to je potrebno za državu. Ali evo, Olivera Zekić, članice Saveta REM-a, navodi da nigde osim u Severnoj Koreji nisu ukinuti reality programi. Dakle, čini mi se da je jedno ukidanje, drugo je sadržaj reality programa. Samo da završim.
Ustavni sud nam je odgovorio da zbog finansijske konsolidacije zemlje nisu u mogućnosti da donesu drugačiju odluku. Kakve veze Ustavni sud Srbije ima sa finansijama naše zemlje? Da li su oni gledali budžet? Kakve veze ima sad ovo REM i penzije? Kakve veze ima sad? Govorim vam da ne postoji ni jedno telo, nijedna institucija u Srbiji koja je nezavisna od volje i želje Aleksandra Vučića. Ja mislim da je, ja ne gledam reality program i mislim da je to katastrofa. U mojoj kući se to ne gleda. Ne morate joj gledati, ali svakog dana na naslovnim stranama imamo sve ono što se dešava. Naravno, decu učim drugim vrednostima, ali mislim da je to slika Srbije u kojoj danas, nažalost, živimo. Mislim da s tim stvarima treba da se prekine. A šta je vama donalo slika sa učesnicom reality programa? Pa znate kako, ja sa njom se znam 25 godina, oni iz Smederevske Palanke, bili smo u Smederevskoj Palanci na istom događaju i slikali smo se. To ne znači da ja podržam to što ona radi ili ništa drugo. Pa kako to veze ima što ste u Smederevskoj, mislim što je i ona iz Smederevske Palanke kao i vi? Pa bili smo u Smederevskoj Palanci na istom... Treba da razmišljaju o posledicama slikanja. Naravno, bili smo na istom događaju. Da li političari treba da vode računa sa kim se slikaju? Naravno da treba. Ja sam rekao da ne znači to da ja podržavam to što ona radi. Pa dobro, ali kakvu poruku ste time poslali? Nikako bili smo u istom događaju, slikali su nas ljudi i to je to. Ona je objavila, to je na njoj, ja ne podržam to što ona radi. Kako poruku šaljete kada se slikate sa takvom učesnicom reality programa? Znate kako, u koje god mesto dodem, slikam se sa nekim, ne moram da znam njegovu ličnu kartu i biografiju da bi se slikao sa nekim. Pa zaista ne morate kada vidite da znate ličnu kartu takve osobe, zaista. Po izgledu mislite. Evo da pređemo i na naslovnu stranu Blica, da vidimo gde nam je Blic, evo ga ovde. Bratski zagrljaj koji davi. Verujem da po pitanju mnogih stvari nećete se složiti sa aktualnom vlašću, ali po pitanju možda spoljne politike, to jeste članstvo Srbije u Evropskoj uniji i najbolji mogući odnosi sa Rusijom, verujem da tu nema mnogo razlike. Pa ja ne vidim da vladajuća većina ide ka Evropskoj uniji. Mislim da su upravo suprotno pogazili su sve vrednosti za koje se zalaže Evropska unija. Voleo bih da mogu da pitam i Pahora, predsednika Slovenije, koji je bio i predsednik vlade ispred socijaldemokratske stranke, sestrinske stranke, demokratske stranke i čoveka koji zastupa sve vrednosti zbog koje građani Srbije šetaju svake subote. Šta traži i šta će reći Aleksandru Vučiću poput na pitanja poput slobode medija, na pitanja poput hapšenja političkih neistomišljenika, na pitanja poput kidnapovanja političkih neistomišljenika. Tako da ja ne vidim ni jednim jedinim potezom da se Aleksandar Vučić sem govorom zalaže za vrednosti Evropske unije. Upravo suprotno mislim da je pogazio sve postulate na kojima počiva Evropska unija. Koliko danas i evropske integracije Srbije zavise od same Srbije, koliko je to i od nekih unutrašnjih dešavanja i okolnosti unutar Evropske unije? Pa mislim da dosta zavise od Srbije, mislim da zavise dosta i od unutrašnjih dešavanja unutar Evropske unije, ali Srbija treba da radi ne zbog same Evropske unije, već Srbija treba da radi zbog boljeg života i boljeg životnog standarda svih naših građana, jer mislim da su postulati na kojima počiva Evropska unija izuzetno važni za razvoj svakog evropskog društva. Ako bi vas pitala da li Savez za Srbiju za ili protiv članstva u Evropskoj uniji, imajući u vidu njegov sastav pa i program od tih 30 tačaka, vi biste mi rekli šta? Ja mogu da vam kažem da je Demokratska stranka osnovana na postulatima Evropske unije, da će Demokratska stranka da je bila i da će uvek biti za članstvo u Evropskoj uniji, za poštovanje principa Evropske unije. Dobro, pošto u sastavu Saveza za Srbiju, onda je Savez za Srbiju za ili protiv? Ja se nadam da je za. Dobro, hvala vam što ste bili gost. Hvala vam. Štampu smo listali sa Radoslavom Milojičićem iz Demokratske stranke.